ali hoćemo da obezbedimo da proizvodi koji se ovde, koji ovde nastaju, dobiju svoje mesto i svoje tržište u susednim zemljama i zemljama Evrope. Evropa je naš glavni partner. Ja od te politike neću odustati, to vam obećavam. I mogu da vam kažem da svrhu politike vidim samo u rešavanju problema, pošto sam dobio u nasleđe serije problema koje moram da rešavam, evo 3,5 godine ih rešavam, imam nameru da ih rešavam još 5 godina, a kad se na kraju tog puta vidimo, hoću da znam da u Leskovcu nema više problema nezaposlenosti. 38.000 nezaposlenih jeste ogroman problem za Leskovac, ali i ogroman izazov za mene. Ja hoću da rešavamo taj problem. Na kraju ovoga puta, za narednih 5 godina, ovde moraju da niknu fabrike. Pretpostavka za to jeste da ovde konačno bude i dovršen autoput i sva infrastruktura, da snabdevanje energijom bude stabilno, da ugasifikujemo Srbiju. Zadovoljan sam kad uđem u jednu tekstilnu industriju. Znam dosta o tekstilnoj industriji. Zadovoljan sam i činjenicom da ovde i nove mašine, nove generacije jesu prisutne, bit će i novije, bit će i kompjuterskih mašina, ali dobro je da imamo i ove endlenice, rufičarke, overlock mašine, dobro je da naše radnice, naši ljudi mogu da rade i da zarade svoju platu i donesu još jednu platu u svoju porodicu.